Ovo su youtuberi koji kupuju subscribere. Radim sa jedno 20-ak youtubera, što naših, što stranih, i sada će dosta vas reći da je ovo jadno, da se to ne radi tako, da treba da se radi, ne znam, sve organski, da samo snimaš i budeš uporan i da će da ti dođe uspeh, i vama ću na to reći da prekinete da živite u zabludi, jer verovatno niste ni pokušali, i neko je vam u glavu usadio to neko mišljenje koje je skroz neispravno. Zašto se ovo radi i zašto uopšte nije pogrešno da se ovo radi? Vidite ovako, algoritam na skoro svakoj društvenoj mreži, pa i na YouTube-u, je usran. Niko ne zna kako funkcioniše i onaj koji misli da zna kako funkcioniše, uopšte ne zna kako funkcioniše. Neka stvar će danas da radi, sutra neće da radi. Ja sam evo recimo pokušao da napravim short form kanal za strance, gde ću da kačim neke trending, viral vide na foru Your Daily Dose of Internet. I ja sam to započeo, prvi video, drugi video, treći video, četvrti video, peti video, svaki video je uspevao, znači 5, 10, 15, 20 hiljada pregleda, analitika ekstra, znači 150% watch time, click through rate 80%, i posle nekih nedelju dana se desilo to da je taj video koji sam izbacio dobio 0 pregleda. I ja rekao, dobro, nema veze, možda će da krene dobija posle par sati, ništa. Rekao, hajde da izbacim još jedan video, i još jedan video, i još jedan video. 5 videa sam izbacio, nijedan nije dobio pregled. Šta se desi? Zašto sam 7 dana dobio preglede na iste vide, i onda posle 7 dana samo tap. Pad. A ista niša, isti format videa, isto sve. Pa se recimo dešava da neko ko ima ekstra content i sve, jednostavno ljudi ne vide njegov sadržaj, kao što se meni desio. I zbog toga se ili kupuju brojevi na kanalu, ili se kupuje već monetizovan kanal, pa se onda nastavlja da se radi na njemu. I za takve stvari sam ja tu. Da vam malo poguran sadržaj, dok se ne desi neko čudo, pa se algoritam vrati u normalu. A koji to youtuberi kupuju subscribere kod nas? Pa, konkretno, sa kime ja radim, neću nikada reći, to je moje pravilo poslovanja. Znači, ako nešto kupite od mene, da me vaša majka pita da li ste kupili mene, reći ću da niste. I zaključak na kraju ovog videa je, kupovina brojeva ili kupovina već monetizovanog kanala uopšte nisu pogrešne stvari. I skroz je normalno da se radi, to svi rade. Znači, kažem vam, 20 youtubera i više sarađuje sa mnom. A nisam jedini koji ovo radi na Balkanu, niti na svetu.